došli smo na korak od cilja, taj korak je tako blizu, ujedno tako daleko, obzirom da nas očekuje za težak posao u poslednjoj utakmici. Na osnovu svega viđenog, radi se o veoma ozbiljnoj ekipi i u samoj projekciji ovih kvalifikacija mi smo rekli da očekujemo glavnu borbu sa ekipom Ferencvarosa, tako je i bilo. Mislim da smo prve dve utakmice odigrali dobro, da smo lepo otvorili kvalifikacije, pokušavamo da iz utakmice u utakmicu rastemo, da se korigujemo u određenim stvarima, da budemo i bolji. Ako možemo i da tu posljednju utakmicu dočekamo na željenom nivou na igre i forme. Naravno da imamo svoje šanse, da imamo svoje adute, verujem u moj tim, mislim da su devojke dobro radile u prethodnih 5 nedelja, da su ove prve utakmice odlično iznale i sa dobrom dozom optimizma ulazimo u posljednju utakmicu. Svesni smo da nas čeka težak zadatak, svesni smo da se susreću dve ekipe koje su približne filozofije, gde prosto gajemo isti stil igre. Mislim da će nijans odlučivati ekipa koja bude imala veću koncentraciju, ekipa koja bude manja nagrešila. Trudili smo se da izborimo nekakvu situaciju da nas dva rezultata vode dalje. Opet, ni to nije garancija, obzirom da ukoliko bi se gledali samo na defanzivni način razmišljanja, vratno bi imali mnogo manje šanse da dođemo do cilja, tako da ćemo pokušati da igramo svoju igru, da nametnemo svoj stil i čekati neke svoje šanse i pokušati to da realizujemo. Nema euforije, prosto mislim da je stvorena pogrešna slika da su mi ovde apsolutni favoriti. Ne postoji velika razlika u kvalitetu između ove dve ekipe, tu su nijanse u pitanju i kažem, imaju i oni igrači koji su vrlo ozbiljni, imaju sve vredne igrače koji takođe mogu da reći. Tako da, sve je otvoreno, mislim da je jako bitna priprema ove utakmice, da ekipa ne uđe pod velikim pritiskom, učit ćemo sve da ekipu što bolje pripremimo i da pokušamo da dođemo do zastavca.